Dejan Dragojević ovih dana uživa u odnosu sa Aleksandrom Nikolić. Oni i dalje nisu ozvaničili vezu, ali sve oči su uprte upravo u njih. Ipak, mnogi su očekivali da će Dekijevo srce osvojiti Sandra Rešić. Pevačica je tokom svih ovih meseci pakla kroz koje je Dejan prolazio, stajala uz njega i pružala mu podršku. Ipak, sudeći na osnovu klipa koji se pojavio na društvenim mrežama, Rešićeva nije odustala od mlađanog Dragojevića. Na klipu se vidi kako se Irma Sejranić svađa sa Saletom glumcem, ali u ćošku kadra se vidi poverljiv razgovor koji vode Dejan, Sandra i Mensur Ajdarpašić. Mensur je očigledno pokušavao da ispita kakav je odnos između pevačice i reality zvezde sada. Svakako će Dejan biti sa mnom kada izađe odavde. Šta tebi ovdje nije jasno? Misliš da se ja sekiram? Ma ne, poručila je strastveno Sandra. Dragović se prvo nasmeo, ali se ipak okrenuo da pogleda da li je to čula Aleks. Zamisli, ja uđem u vezu sa njim i sve upropastim, bože svašta, rekla je Rešićeva. Dragojeviću je bilo neprijatno, pa je ubrzo ustao i otišao, a Sandra je nastavila da govori sa Mensurom o dvoličnom i lažnom ponašanju zadrugara u svim sezonama.